desilo se to da već 2-3 dana imam bol u zadnjem delu kičme, mislim, meni je to već duže vreme. Pa se ponovi, dođe, ali nikad ovako. Pa nikad ovako. I sad mi je otišlo u desnu nogu, u kočelamice je bila skroz desna noga i sad mi je isto. Ali malo sad kao nešto da je, na etape me uhvati kao malo bolje, pa onda se vrati. Da. Jesi operisu nekad nešto? Ne. Jesi bio nekad na nameštanjima nekim? Ovakve vrste? Mislim da nisam. Ne mu se možda odavno oko pred 20 godina, ali nisam. Ajde prošli malo napred nazad samo. Terate tako da... Da, ne mogu, ko drvena noga, ne mogu da... Ništa, leze na stomak, glava tu. Sad ćemo vidjeti. Skini, da. Lošo. Dobro, glava. Imaš ovdje ovako u ruke. Imam ja izveštaj od lekara, nešto ako treba. Šta sa snimka? Da, snimak, kične rengen. A šta si rengen samo? Ajde vidim, ajde. Daj mi telefon. Evo. Ne. Da, nije ti rekao da moraš na magnetu? Pa treba da idem na magnet, da. Jer ovdje si ne papira. Kad si to bio sad, nešto skoro? Pa nije skoro, ima tu više nego ovaj gde mi baš pokazuje. Evo, ovdje se vidi ovi. No, da, vidi se samo ispravljena fiziološka lordoza, suženi prostor između od L3 do S1 i osteofit je L2, 3, 4, 5, dobro. Zato ne znam da li je neki diskutu toga si uništio. Pa, gledaj, oštetio se jeste sigurno čim je sužen prostor. Da. Znači, oni su napeti. Da. Razumeš? Mene ovdje, ovo mi je ovdje kraj. A tebe najviše tu u stvari, a? Tu i odavde i ovdje mi krcka kad se pomeram ovako kratko. Da namestim tu. Da, jasno. Nema. To, dišeš na nos, kažeš ako ti bilo šta bude nelagodno i jako s moje strane. Ne boli da boli. Da, nađeš samo što god je položi. Da se opustiš i uživaš. Ali mi ide u desnu nogu i sa prednjim. I pođe ovdje. Šetaj 10 sekunde, minut i diši duboko na nos. Jel ima razlike? Da, ono nije prva nauča. Ono bi mnogo išlo. Gde je htjela? Da. Gde je ona htjela? Imala svoj mozak. Sad se vratila u kontrolu, a? Da. Da, bolje prva. Da vidimo za minut, bukvalno, sad dok telo shvati šta se desilo u stvari. Da. Još telo ne kapira. Da ima kontrolu. Vratio sam se u fabričko. A, restart. Dobro, sad si se ispravio. Da. I nisi nakrivljen onako. Šetaš malo. Ti ne bije ti. Nisam mogao u nogu da ispravim ovako, nego sam išao Desno država. ovako mi išao. Da, bolje. Koliko te boli sad? O, Da, imaš bol. pa mislim ono, malo bucka, da. 50% lakše. Da. Bitno je da se funkcionalnost vratila. 3 dana, sad malo ćeš da osjećaš, bukvalno kao da smo izvadili trn u suštini. I to je to, 3 dana ćeš malo da osjećaš, 4. već ništa ne trebaš. 2 puta dnevno led stavljaš, to je to.